Pozdrav svima koji prate Užičku oglasnu tablu. Moje ime je Ivan Novitović i ja sam muzički producent iz Užica. Imam 24 godine i najviše sam baziran na elektronsku muziku. Bavim se muzikom već skoro 10 godina, ali cijela ta priča je dobila na značaju tek pre možda 3 ili 4 godine kada me je više zainteresovao sam dizajn zvuka. Pre nekoliko dana moja prva autorska pesma pod nazivom Ne postojim, u saradnji sa vokalistkinjom Vanjom Dukić, koju prati i spot, je izašla na YouTube-u i iskreno se nadam da će se svideti našim sugrađanima i širem auditorijumu. Ova pesma je moj prvi autorski projekat, ali učestvovao sam na dosta različitih projekata. Naprimjer, našeg užičkog DJ-a i producenta. Dakle, učestvovao sam na par projekata, par pesama od našeg užičkog producenta i DJ-a QB-a. Radio sam mix, mastering i aranžman za mnoge pesme. Jedno od tih pesama je Užički voz od orkestra Ivana Jovanovića. Nekoliko reklama i to je to. Moj cilj svega ovoga je da ljude malo više približim elektronskoj muzici, jer mnogi ljudi imaju sumnje prema tome i beže od elektronske muzike. Mislim da je to ono što nama treba, nešto inovativnije. Tako da, pratite me i bit će još mnogo projekata. Hvala.